Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Prave stvari, ja sam Svetozar. U današnjem videu pravimo integralni hleb. Integralni hleb možete samo da napravite kod kuće. U pekarama, prodavnicama ga nema, bar ja ga do sada nisam našao, a jedem ga godinama. Ono što se prodaje po prodavnicama to nije integralni hleb, samo se zove integralni hleb. Mogu da oni napišu šta hoće, ali to nema veze s integralnim hlebom. To je belo brašno, uglavnom sa nekim malim procentom integralnog brašna. On bude onako kao brankaste boje, ali to nema veze sa pravim integralnim hlebom. Ako ste vi možda našli negde u nekoj prodavnici ili pekari da postoji pravi integralni hleb, napišite dole u komentarima pa ćemo provjeriti i to. Ono što je takođe bitno za integralni hleb je da takav hleb uopšte ne goji. On ima isto kalorija kao i beli, ali vi ne možete da pojedete integralnog hleba toliko puno kao što možete belog. Znam ljude koji pojedu po pola vekne, celu veknu pojedu za jedan obrok belog hleba. Integralni hleb možda pojedete jedno parče, dva parčeta i to onako tanka. Kada napravite integralni hleb, vi sa njim praktično možete da jedete sve, bilo koju namirnicu. Znači možete da ga jedete sa voćem, sa povrćem, sa orašastim plodovima. Slaže se uz sve, neverovatnog je ukusa. Vi, na primjer, uz beli hleb ne možete da jedete beli hleb i, ne znam, grožđe ili šljivu. To bude gadno, ali sa integralnim hlebom probajte, vidjet ćete da se slaže bukvalno sve. Inače, integralni hleb je poznat kao dobar čistač krvnih sudova, tako da se pušačima naročito preporučuje. Stavljamo prvo kvasac, možete i bez kvasca da pravite, u tom slučaju preskočite ovaj korak. I stavljamo jednu kašičicu šećera. Promešamo malo. Šećer nam treba da bi pomogao da taj kvasac proradi. Stavljamo malo vode, čisto da bi mogli da promešamo. Ostavi se tako na nekom toplom mestu, da stoji jedno 5-10 minuta, poklopite. Sipamo 400 grama integralnog pšeničnog brašna, 100 grama belog i jednu kašičicu soli. To malo promešamo. Napravimo ovako malu jednu rupu u kojoj ćemo da stavimo kvasac. Evo vidite kako se podigao kvasac. Možemo da ga ubacimo unutra. I dodajemo mlaku vodu. Ovdje ima oko pola litre, stvari tačno pola litre ima, ali u principu to se dodaje otprilike. Znači dodate ovako prvo pomalo, pa onda promešate. Vode bi trebalo da bude čisto da brašno upije tu vodu. Znači ne treba da bude ni puno retko, ni puno gusto. Mislim da će ovo da bude dovoljno. Vidjet ćete na kraju kako to izgleda, koja gustina treba da bude. Evo vidite, ova gustina je taman. Vidite, nije ni retko, nije ni gusto. Na ovu količinu brašna, eto ja sam stavio tačno pola litre vode. Evo sipat ćemo ovako jedan kalup u koji ste stavili ovaj papir za pečenje. Možete bilo koji kalup, ja imam ovako jedan okrugli. Probao sam razne kalupe, tako da sve je jedno. Samo eto gledajte da ipak bude ovih nekih dimenzija, da ne bude preveliki, da bi ipak hleb imao neki oblik. Malo varjačemo ovako ga namestimo, čisto do ivice da dođe. Na kraju dodamo malo susama. I malo suncokreta.
Uzmete ovu ovako četkicu, malo nakvasite sa vodom i samo natapkate preko da bi se to zalepilo, da ne bi otpadao suncokret i susan. Možete i rukom, ali meni lakše ovako. To sada ide u rernu na 200 stepeni, pola sata. Evo, hleb je gotov. Prošlo je tačno pola sata. Izvadit ćemo ga iz fleka. Polako samo skidate ovaj papir, zato što hoće nekad da se malo zalepi. Eto ga. I ostavimo ga ovako minimum jedno pola sata da se ohladi da bi mogao da se seče, jer on je sad jako mekan i skroz bi se raspao ako bi ga sada sekli. Evo, prošlo je oko 40 minuta. Hleb i dalje je topao, ali evo sad ćemo da ga presečemo da vidite kako to izgleda. Integralni hleb mora da sadrži minimum 70% integralnog brašna. Znači 20-30% belog brašna možete da ubacite ovako zbog ukusa, da bi što duže bio mekan, ali ne više od toga. Eto, dragi prijatelji, videli ste kako se pravi integralni hleb. Nije uopšte teško se napravi, jednostavno je brzo. Kao što sam već napomenuo, možete da ga pravite i bez kvasca, samo što tada dodajete kiselu vodu umesto obične vode i dodate jednu malu kašičicu praška za pecivo i pola kašičice sode bikarbone. To će vam zameniti kvasac, ako eto ne želite da stavljate kvasac. Ranije sam pravio hleb skroz od integralnog brašna, znači nisam dodavao ni malo belog brašna. Možete i to da probate, ukus je isto odličan, samo što kad se doda malo belog brašna, onda ipak zadrži tu mekoću 2-3 dana. Kada se napravi hleb od samo integralnog brašna, on bude onako malo tvrđi posle 2-3 dana, mogao bi da posluži kao hladno oružje. Tako da, šalu na stranu, možete da napravite od samo integralnog brašna, možete da dodate malo belog, znatno će mu poboljšati ukus, tako da probajte jedno i drugo pa napišite u komentarima. Eto, toliko od mene za ovaj put, pa se vidimo u nekom sledećem videu. Pozdrav!